mi je što ste došli. Što ste naše vremena. Mi smo bili zajedno svi zadovoljan. Pre toga, on na sada beš da on dobro bio. U suštini je dobro bilo i na groblju i uopšte. Mislim, definitivno u Grci prijatelji do kraja. Obavešli smo sve, poslali poruke. Sve saradnike pozvali. Nema, moja supruga je u školi jutro skreće i kaže da imaju skrećene časove. Da, da. Malo da se opuste i svoj. Jeste.